A to organizacija neka? Da, Trik 010 iz Pirota, plesni klub. Bravo. I šta ste sve doneli? Pa doneli smo garderobu dečiju, uglavnom, cipele, neke pantalone, dukserice, hranu, osnovno neke sredstva za higijenu i to je to. Koliko, i vodu smo podeli. Koliko vas ima? Pa otprilike 50. Možda nešto i manje. Da očekujemo posle i neki humanitarni koncert, a? Humanitarni koncert? Da. Pa možda tamo pred kraj sezone, plesne sezone, to je krajem juna. Bravo, kako se zoveš ti? Tijena. Koliko ja sam vođa, trener. Da, koliko vas ima? Bravo, bre, deca, su. Svaka čast. Odmah pored, samo da se vidi da je tamo hemija, da ljudi znaju. Daj mi četkice za djecu neke. Možda nisu svoje pomenuti. Ali to kažu ne spakovano, nemoj ljuti se sad. Imate li ključ od dna vrata da ljudi tu donosi zatku tamo zbog kiše? Brat, ima još jedna u kuću, još jedna garderoba. Garderoba plus jedan. Čekajte da upiše sam malo. Samo otprilike da bilo taj novi higijene, ali nešto... Izmeri broj formu. To ovo je za prvo.
dobro. Večeras do 12. Čekaj, voda se ne se voda u školu, ne samo za 2 minuta. Evo, voda ne gre neki. Evo, voda ne gre neki.